Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev obraditi jedan vrlo zanimljiv slučaj iz daleke 1993. godine. Ovaj slučaj ne samo da ne sme biti zaboravljen, on mora da se spominje i da se pamti, ne zato što su učesnici tog događaja neke zvezde i neki heroji, nego upravo zbog toga što iz ove priče može mnogo toga da se nauči i možda nekome ko ovo sluša to bude zapravo životna pouka koja će mu, nadam se, u nekoj, ne daj Bože, situaciji možda spasiti i život. Jer nekada ako donesemo pogrešnu odluku u nekom datom trenutku, to je kao da smo nesvesno zagazili u živo blato. I što više se koprcamo da izađemo iz njega, mi sve više i više tonemo. E sada, da vidimo prvo šta se to desilo što nas uvodi u ovu priču i uopšte da pričamo o junacima, kažem junacima po znacima navoda ove priče. Naime, na liniji razdvajanja triju zaraćenih strana u Bosni i Hercegovini na takozvanoj ničijoj zemlji 19. avgusta 1993. godine u selu Gojkovac pored Lepenice, to je opština Hadžići u Bosni i Hercegovini, pripadnici muslimanske izviđačke jedinice pronašli su svog mrtvog saborca. Naime, ovu teritoriju sa muslimanske strane kontrolisao je i komandovao je nad borcima poznati komandant iz tog kraja Nijaz Zrna. I Nijaz Zrna je odmah prepoznao maltene svog miljenika među izviđačima, a njegovo ime je bilo Yunus Kečo, star 50 godina. Ne samo da je on pronađen sam, on je pronađen zajedno sa svojom pastorkom, koja je takođe bila mrtva i on ju je držao za ruke. Oboje su bili pogođeni snajperskim metkom u čelo. Ta devojčica je tada imala samo 14 godina i zvala se Sanela Fazlibašić. I najpre da vidimo ko je zapravo Yunus Kečo. Yunus Kečo je rođen 1943. godine u jednom selu pored Kiseljaka. To je selo Gornja Žeželeva. On je u tom selu završio svega 4 razreda osnovne škole i dalje se nije školovao. Zato što je ovaj dečak pre svega poticao iz jedne vrlo siromašne porodice i, kako sam kaže, oca nije ni upoznao. On je umro za vreme rata kada je Yunus imao svega godinu dana. Takođe, Yunus je imao i stariju braću, 2 starija brata i imao je mlađu sestru. I on je sa njima odrastao u kući sa svojom majkom Mejrom, koja je živela sve do 1992. godine. Kao i mnoge porodice za vreme rata i posle rata, ova porodica je prolazila istu golgotu i istu sudbinu. Mnoge porodice nisu imale ni za kačamak. Nije imala ni ova porodica mnogo puta za kačamak i Yunus sa svojom braćom Osmanom i Ademom i sa svojom sestrom nekada je znao i gladan da ode u krevet na spavanje. Ali zato njihova majka je nadničarila za kilo kukuruznog brašna. Imala je ona neki miraz, jer ona potiče iz takozvane kulačke, bogate porodice. Dao je njoj otac neke dukate u miraz. Međutim, ona je to u jednom ćupu skrivala, krila je to sama od sebe, jer znala je da na ovom brdovitom Balkanu, ako dođe do nekih ratnih vihora, a upravo je porodica izašla iz jednog ratnog vihora, glava se kupuje samo zlatom. I ona je to čuvala samo za ne daj Bože. I kao što sam rekao, Yunusov otac, on je umro za vreme rata, kako tačno i pod kojim okolnostima to ne znam, ali on je imao i starijeg sina Osmana koji je 30. godište i on se odmah kada se oformila Jugoslovenska narodna armija pred kraj rata prijavio da bude sa 15 godina pripadnik
tih partizanskih formacija. I on je učestvovao u tim završnim operacijama oslobađanja zemlje od fašista i negde u tim operacijama na granici između Hrvatske i Bosne on gine. Tako da Yunus se ne sjeća ni svog najstarijeg brata Osmana. I majka je bila jako poštovana od strane nove vlasti, tadašnja OZNA i pripadnici vojske su cenili i poštovali njihovu majku Mejru, zato što je ona malte ne bila majka heroja. I najverovatnije da bi Osman i dobio orden narodnog heroja kasnije, da njegova dva brata nisu bili kasnije problematični. Srednji brat Adem odlazi 47. godine u JNA i odmah je počeo da pravi gluposti. Prvo beži sa straže, a onda iz nekog ludila pravi neko samoranjavanje bombom. Šta je hteo da izvede u toj akciji bacanja bombe u WC-u gde je bio, to samo on zna. I dugo se posle toga lečio kod kuće. Bio je i u bolnici, na Vojno-medicinskoj akademiji tadašnjoj, a onda je upućen i na kućno lečenje. I kada se kućno lečenje završilo, trebao je da se vrati nazad u svoju jedinicu. Pozdravio se sa majkom, pozdravio se sa bratom Junuzom i pozdravio se sa svojom sestricom, otišao je i više ga od tada niko nikada nije video. Pričalo se doduše da je on navodno otišao za Argentinu i da tamo živi pod nekim drugim imenom i prezimenom. I to je jako uticalo, to njegovo dezerterstvo, na tadašnju vlast i na opštinske radnike, a naravno i na ove iz vojske, da nikada nisu predložili pokojnog Osmana koji je poginuo herojski u ratu za orden narodnog heroja. Doduše, njegova majka je posthumno dobila orden za hrabrost, sa kojim se ona jako ponosila, zato što je uvek govorila, kaže, ovo je moj Osman zaradio meni tamo na frontu. I uvek je to, kada su bili ti praznici u školi, kada je odlazila, kada deca drže te predstave za Dan Republike 29. novembra, ona je znala da stavi orden koji je njen sin zaradio posthumno u Partizanima. E sada, postoji tu sada i još jedna priča koja ima veze i sa Junuzom. Oni koji su poznavali Osmana i koji su bili njegovi saborci, govorili su da je taj mali, odnosno tada 15-godišnjak, bio ludo hrabar. On je pripadao tom odredu skojevaca, bombaša, koji su se dobrovoljno javili da idu u rat, i on se isticao tako što je sam odlazio u neke akcije i rešavao je te situacije bez ikakve malte ne podrške drugih saboraca i dizao je u vazduh mitraljevska gnezda. I govorili su, ovaj momak je drugi Boško Buha. Međutim, kao što je i to bezbroj puta bilo, heroji odlaze na isti način. Odlaze u istoriju i ako ima posle ko, on priča o njima, ako ne, ostanu i zaboravljeni. E sada, zašto sam to rekao? On je bio svojeglav, nije trpeo komandu. Što ja sada kažem, bio je ludo hrabar. Ta njegova hrabrost je bila malte ne na ivici ludila. A kasnije će se ustanoviti da je i njegov brat Junus isti takav. I sada šta se dešava? Junus Kečo završava samo 4 razreda osnovne škole. Jako mlad počinje da radi i da nadničari. Nije birao posao. Išao je u te poslove gde se seku drva. Znao je dobro da radi sa životinjama, odnosno sa konjima. Takođe je voleo i pse. I voleo je da pojede i nekada su ljudi bili prosto iznenađeni koliko je ovaj mališan, odnosno tada mladi Junus Kečo sa svojih 13-14 godina mogao da pojede recimo hleba ili pečenja. I Kečo je nekoliko godina proveo tako radeći razne poslove, radio je on i sa zidarima, otišao je sa jednom grupom i do Dalmacije tamo, radio je znači na zidarstvu, postao je i dobar monter,
znao je da radi i tesarski posao, nije imao diplome za to, ali sve je to znao da radi. Znači, ako treba tesar, on je tesar, ako treba monter, on je monter. Radio je razne poslove, odnosno ako je potreban armirač, on je znao da radi armaturu. I cenili su ga ti njegovi preduzimači i on je dobro prihvaćen na poslu zato što nije znao da zabušava. I hteo je da uvek bude prvi u svemu, pa i u radu. I on nije bio nešto izrazito visok. Izrastao je u jednog prosečnog visokog mladića, bio je visok 1,75 m, ali je bio izuzetno širok u ramenima i težak oko 100 kg. Sav u mišićima. Bio je plav, imao je plave oči i izuzetno razvijeni vrat. Kao i jaku vilicu. Zašto kažem jaku vilicu? To su govorili ti njegovi poznanici i prijatelji koji su se družili tada sa Kečom. Šteta što nije živeo u nekom velikom gradu i što se nije bavio boksom. Jer imao je tu jaku vilicu, mogao je da izdrži bilo kakav udarac u predelu lica, sve je to mogao da izamortizuje. I Kečo nije bio uopšte naivan. Znači, ako bi njegova ekipa došla u sukob sa nekima tamo kada su na terenu, on je i tekako znao da se potuče. Na kraju krajeva, cela ta porodica Kečo važila je za opasne momke i za familiju koja ne da jedna na druge. Ako bi neko došao u njihovo selo i zakačio se sa nekim iz porodice Kečo, znao bi da dobije dobre batine. Nisu se oni ustručavali čak i od toga da se potuku ni sa policijom. Znali su to organizovano da dođu njih 20-ak i da premlate recimo policijsku patrolu. I onda bi morao da dođe čitav kamion policajaca kako bi rešio neku od takvih situacija. Bila je jedna situacija kada je jedan njihov rođak Alija, doduše to je 67. godine, trebao da bude uhapšen zbog nekog incidenta koji je imao u Sarajevu i kada je došla policija da ga hapsi, to je čitava zajednica porodice Kečo došla i potukla se sa policijom. I on je trebao da ide 6 meseci u zatvor. A ovi momci koji su ga branili dobili su posle po 2, po 3 godine. Spomenut ćemo kasnije i tu situaciju, ali ja bih samo hteo da kažem da je i Junus kao član te porodice poprimio sve karakteristike ove familije, znači oni su bili svi plavi, zdravi i jaki i ljudi velikog srca. Prosto nisu znali za strah. I Junus je tako stasao u momka, 63. godine odlazi na odsluženje vojnog roka i tamo kada su ga vojne vlasti pitale šta najbolje znaš da radiš, kaže ja najbolje znam da radim poslove zidarstva, znam da radim sve što se tiče poslova sa drvima, znam da radim sa konjima i sa psima. I kada je to rekao sa psima, oni su ga i uputili na odsluženje vojnog roka u jedinicu koja se bavila dresiranjem pasa i kasnije je Junus bio kerovođa. Tako da on je po tim magacinima gdje je bila potreba da se radi sa psima boravio i bio je cenjen među svojim starešinama i bio je dobar kerovođa. I dobio je nekoliko puta i nagradno odsustvo iz vojske. Jedino, kako sam kaže, ostala mu je neostvarena želja, a to je da postane desetar. Jer tada, 60. godina, kada je neko dolazio iz vojske u uniformi sa činom desetara, odmah bi oko njega saletale sve devojke iz sela. Tako je to bilo svuda, pa i u Bosni. Junus je služio 2 godine vojni rok. 65. godine je završio vojni rok, došao je iz vojske i smatrao je da treba da pusti brkove. I pustio je brkove, bio je brkat. Nešto je bio revoltiran, što nije bio primljen u jednu firmu da radi, ostao je u svom selu. Međutim, tada u tom periodu Junus je postao poznat u celoj toj regiji Kiseljaka tamo kao mladić koji nije poželjan na nikakve svetkovine ili zabave. Znači, ako bi neki čovek pravio svadbu za sina ili odlazak
na odsluženje vojnog roka, Yunus bi došao i potukao bi se sa 10-oricom. Stalno je pravio neke incidente, tukao se i govorili su samo da nam se ne pojavi Yunus da nam pokvari veselje. I postao je poznat po tome. 67. godine on je isto učestvovao u jednoj tuči sa policijom, međutim izvukao se, kako neki njegovi rođaci kažu, on je znao da zakuva čorbu, ali uvek je nekako znao i da pobegne u stranu. Yunus, iako je naneo možda i najteže povrede nekim policajcima, izvukao se i nije odgovarao. Sada, on je u to vreme znao da stavi najlon čarapu na glavu, odnosno žensku čarapu, i policajci nisu ga prepoznali, a niko iz familije nije hteo da ga otkuca. I sada jedan njegov rođak kaže ja sam 5 godina mlađi od njega, izdržao sam maltene kao mlađe punoletno lice kaznu od 2 godine zatvora zbog te tuče koju smo imali sa policajcima, i kaže kada sam se vratio iz zatvora, Yunus mi je rekao, kaže ti nisi sposoban, da sam ja dobio samo pola godine ja bi se ubio. I to mu je ovaj mnogo zamerio. Yunus je znao da se onako ponaša i arogantno. I neki su ga voleli iz familije, ali neki i nisu. Sada, da vidimo šta se dalje dešava sa Yunusom. Po dolasku iz armije pravi probleme. Sada te 67. godine on ima već 24 godine. Postao je maltene jako problematičan u kraju gde živi i jedan od njegovih rođaka mu predlaže da ide sa njim u Dalmaciju kako bi se bavio građevinarskim radovima, što je radio i pre vojske. I Yunus prihvata. Tada u Dalmaciji počinju da se zidaju hoteli, vikendice, razna čuda. I radnici su bili i tekako potrebni, kao na kraju krajeva i sad. Yunus je otišao, radio je od jutra do sutra, radio je tamo neumorno, cenili su ga i dobro je zarađivao. I on je štedeo, bio je jako štedljiv. I znao je do duše kada dođe, nije žalio na to, znao je lepo da se obuče i da se pojavi na tim igrankama u selu. I znao je onako da stane po strani, da naruči recimo gajbu piva za ove starije ljude iz sela i bio je onako dosta primećen od devojaka. Ali nekako nije imao taj neki slobodni pristup kod cura. Nekako se i prema njima ponašao sirovo. I kada bi one ušle u neku priču sa njim, brzo bi ga eskivirale i izbegavale bi posle dalju komunikaciju. Zapravo Yunus je bio momak koji je rascepljen između stare tradicije Bosne, a na neki drugi način da se ponaša savremeno i da živi punim plućima. Znao je on da kupi i ploče, Beatlesa, kupio je i gramofon, naravno. I kad je to pustio u svom selu, bio je atrakcija, maltene kao da je došao cirkus u selo. Yunus je znao da napravi dobru priču i dobru igranku, ali nije znao to da iskoristi i nije znao da navrne vodu na svoju vodenicu. Sada, Yunus je bio lep mladić, ali jedan vojni psiholog, još dok je služio vojni rok, Yunusa je procenio maltene na samoj granici debilizma. Odnosno, kako je napisao, njegov IQ nije prelazio 60. Tako je napisao ovaj psiholog. Sada možda Yunus nije znao sa njim da priča, možda nije mogao da napravi dobru komunikaciju, jer koliko ja znam, debili u to vreme nisu služili JNA. I možda je to jedan od glavnih razloga zašto Yunus zapravo i nije dobio čin desetara, pored naravno one kartoteke koju je imao njegov odbegli brat, za koga se pričalo da je negde tamo u Patagoniji i da gaji goveda. Sada, ko zna gde je nestao Yunusov brat. Ja bih još nešto hteo da kažem sada u ovom periodu za Yunusa. On ne samo da se lepo oblačio za to vreme, on je kupio i novi motor. I motorom je odlazio za Dalmaciju
ili za Crnogorsko primorje kada bi trebao da radi neki posao sa nekim gazdom, sa nekim preduzimačem. Jednom dok je bio na tim građevinskim poslovima u Crnoj Gori u Ulcinu, upoznaje jednog mangupa koji mu predlaže da od njega za recimo 1000 dinara kupi 10.000 falsifikovanih para. I Yunus je ko zna koliko novca tako kupio od ovog mangupa i to je rasturao tamo po Bosni kad ide po tim vašarima, kupovao je i stoku pa je preprodavao. Razne stvari je Yunus radio. Međutim, ne lezi vraže, naravno policija je to saznala i jednog dana došla je i da ga uhapsi. Čuli su da se nalazi u svom selu, u svojoj kući, došli su da ga uhapse i Yunus ni manje ni više nego te 1970. godine imao je javu 350 kubika, punim gasom je uleteo među gomilu policajaca, njih 4 je odletelo svako na neku stranu, bili su lakše i teže povređeni, a on je iskoristio njihovu zaprepašćenost i onim motorom je pobegao ogromnom brzinom u pravcu planine. I 10 dana se on skrivao tamo po tim gudurama u okolini Kiseljaka i naravno tadašnje odeljenje OZNE i policije ga je lociralo, uhapsilo i on je pružio otpor. Udario je jednog policajca pesnicom. I onda, kako sam Yunus posle priča, oni su ga odrali od batina. Toliko su ga tukli da je on počeo da mokri krv. Odvalili su ga od batina. A on je dobio zbog napada na ovlašćena službena lica i zbog falsifikata 7 godina zatvora. I kad je otišao u KPZ Foča da izdržava istu kaznu, Yunus se tamo pokazao kao izuzetno poslušan i disciplinovani zatvorenik. Izdržavao je kaznu po PS-u i tada po tadašnjem zakonu upravnik zatvora je imao pravo na pola izdržane kazne da da predlog da se isti pusti na slobodu zbog dobrog vladanja. I 74. godine Yunus izlazi kao slobodni građanin iz Foča. Dolazi u svoje mesto, međutim ne može da dobije posao. Pitaju ga, jesi radio u nekoj državnoj firmi? Pa kaže, nisam nešto specijalno. Jesi bio u nekoj ustanovi, jel imaš neki papir? Kako da te zavedemo ovde sada na birovu? I on bi onda pokazao otpusnu listu iz KPZ-a Foča i oni kažu, joj, pa ti si fočanski đak. Gdje ćeš ti bolan posao naći u Bosni? Nigde. Ne možeš ti naći posao ni da odeš za Beograd, niti za Novi Sad. Radit će ti proveru, bolan. Ti si zapečatio svoju sudbinu. I Yunus se jako razočarao. I odmah se javio jednom svom prijatelju koji je radio u opštini, u Hadžićima, i on mu je sredio pasoš. Taj čovek se zvao Atif. I pošto su tada tih 70. godina malte ne svi živi odlazili na privremeni rad u zapadnoj Evropi i naš junak, zapravo Yunus, odlazi u Nemačku. U Nemačkoj je proveo 7,5 godina. Radio je na građevini. To je najbolje i znao da radi. Bio je izuzetno jak, kao što sam rekao. Cenili su ga i poštovali. Radio je i po 2 smene. Nije ni dolazio na godišnje odmore. Proveo je tamo 7,5 godina i odlučio je da se vrati za Bosnu. Došao je nazad u jugu, dolazi sa dobrom ušteđevinom. I prvo što su mu rekli ljudi iz sela, rođaci, prijatelji, Yunuze, u najboljim si godinama doneo si i dobar imetak, kupio si opet nov motor, bilo bi dobro da se ti i oženiš. A Yunus je tada hteo da malo prođe sa društvom po kafanama, išao je i u jednoj kafani je odšacovao jednu prelepu konobaricu. Ona mu se dopala na prvi pogled i rekao je, ova je moja ili Božja. Po cenu sopstvenog života ja moram da imam ovu devojku. A ta devojka se zvala Rasema Fazlibašić. I nije bila baš devojka.
Bila je ona u najboljim godinama. Imala je 30 godina, iza sebe 5 brakova i imala je ćerkicu od 3 godine, Sanelu, koju je rodila 1979. godine sa tadašnjim suprugom Seadom. I Yunus je rekao, pa žena sa detetom to je pravo bogatstvo. I ja moram da pozdravim ovako Yunusovo razmišljanje. Za ono vreme, a boga mi i za ovo sad, vrlo napredno i za pohvalu. Jer žena sa detetom, ona samo može da ima na ceni. Ne da joj to dete sada obara nešto, neku vrednost ili cenu. I Yunus je njoj rekao, ja sam bio i u zatvoru pre odlaska za Nemačku, imam 39 godina, nisam se do sada ženio i nemam nameru da se ženim drugi put. Da li ti prihvataš takav uslov? I Rasema je rekla da. Ubrzo posle toga, te 1982. godine, bila je i jedna svadba za pamćenje. I to upravo u kafani gde je Rasema i radila. Svi su bili oduševljeni time što se Yunus oženio. Bili su prosto srećni. Rekli su, sada će ova žena da ga usmeri u pravom smeru. On će raditi one ispravne stvari. Vredan je, doneo je iz Nemačke neke pare, sigurno će kupiti plac. Počeo je da se brine i o svojoj mami. U međuvremenu njegova sestra se udala, prešla je da živi u drugi grad. Mama je dala sestri miraz u smislu onih dukata što je imala, dala je jedan deo dukata, a najveći deo tih dukata što je imala, ona je dala to svom sinu Yunusu. I Yunus je malte ne kompletnu svoju ušteđevinu, odnosno dao je ovlašćenje svojoj supruzi, Rasemi, da ima pravo da podiže sa njegove štedne knjižice novac. I dao je i one mamine dukate Rasemi na čuvanje. I to je Rasema i rekla svojoj majci, odnosno tada Yunusovoj tašti, da nju njen muž jako uvažava, da joj je dao ovlašćenje da ona može da podiže sa njegove štedne knjižice novac koliko joj je potreban i dao je i majčine dukate. I tada je Rasemina majka rekla, ćerko, to je velika odgovornost, gledaj sada da ovog čoveka nikada ne ispustiš iz svojih ruku. Ti nikada nisi imala ovakvog dobrog čoveka i čoveka koji voli tvoje dete i koji se brine o tuđem detetu. I rekla je, moraš da vodiš računa i o svom zdravlju, jer pre svega i radiš u kafani, moraš da ostaviš cigarete, kako bi zatrudnela i kako bi ovom čoveku rodila decu, jer on to i zaslužuje. I majka ju je dobro savjetovala. To je dobar savjet i za ovo vreme, a o 82. godini i da ne pričam. Tada se drugačije živelo, drugačije su ljudi razmišljali i žena koja ne rodi u braku, to je, mislim, tada bila neka problematika. Problematika je to i danas, ali sasvim se to drugačije gleda. Tada su za sve krivili ženu, ako ima neki problem. Muškarci nikada u to vreme nisu bili krivi ni za šta. I to je pogrešno razmišljanje. Sada, Yunus, pošto je oženio ženu sa detetom, on je smatrao, barem sam oženio zdravu i ispravnu ženu i rodit će mi onoliko dece koliko se budemo dogovorili. I sada, u tom periodu, Yunus kreće da radi ponovo sa svojim rođacima koji rade građevinu po Dalmaciji i po Crnoj Gori, često je na terenima, odlazi i kada dođe, on sve dnevnice daje supruzi koja to odnosi u banku i daje na onu štednu knjižicu koja je zapravo zajednička. Yunus je tada u to vreme rekao onu čuvenu, ženo, tvoja plata je tvoja plata, a na kraju krajeva i nemaš potrebe da radiš u kafani više, a ono što ja zaradim, to je naše i time rukovodiš ti. Moj novčanik je tvoj novčanik. To je jedna epohalna priča za ono vreme. Tada za Bosnu
i uopšte za Balkan takvo razmišljanje, pa to je, mislim, hollywoodska priča. I mislim da je on tim postupcima malo i razmazio svoju suprugu. Rasema je počela da to doživljava kao slabosti svog supruga. I kada bi došao Yunus sa tih terena, on je nekada pozivao svoje prijatelje kako bi ih počastio u kafani. I to nije radio bilo gde, nego je upravo radio u kafani Barit, gde je Rasema i kelnerisala. I šta se sada tamo dešavlja? On je 1984. godine putem tih druženja i upoznaje sa Atifom Bužom, čovekom koji je tada u tom periodu, a i mnogo ranije, jer su oni stari znanci, radio u opštini u Kiseljaku. I on je sada kao opštinski radnik, tada u tom samoupravnom socijalističkom sistemu, bio malte ne kao neka rock'n'roll zvezda kad se pojavi negde u nekoj kafani. Znači, svi mu se šliktaju, sve je za njega besplatno, svi bi sa njim da se druže, a eto on ni manje ni više nego dobar drug sa Yunusom. I on njega upoznaje sa svojom suprugom konobaricom Rasemom i dok je odlazio kasnije na te svoje građevinske terene, on nije ni znao da je njegova supruga počela zapravo da se druži na jedan drugi način sa Atifom. I oni su počeli sve češće da odlaze njegovim Renaultom 4 na neka egzotična i zabranjena mesta. I kako se sam Atif hvalio, kaže, obožavam francuska vozila jer su kao ljuljaška, ko da su pravljena i stvorena za vođenje ljubavi. A Rasema je umetnica u tome. To je znači Atif počeo da priča javno i govorio je kako oni odlaze tamo i da je kupio recimo neki zastavin automobil, on bi se razdrndao koliko oni se ljuljaju u tom automobilu i svašta nešto rade. I govorio je nema boljeg automobila od Francuza. I svi su ga zvali Atif Kačket. A pričalo se da pored Raseme, da je kroz taj Kačket, boga mi, prošla čitava plejada žena iz tog kraja. Atif je važio za švalerčinu, zato što je bio opštinski radnik, zato što se ponašao kao plejboj. I ljudi su ga dosta čašćavali, donosili su mu, znači, iz inostranstva i dobru garderobu, i viski, i svašta nešto, i on se ponašao kao neka filmska zvezda. Atif je bio smrt za žene. A on se posebno zaljubio u Rasemu. I dopadalo mu se to što je ona iskusna. I on je sada počeo ovoj ženi da obećava neke stvari koje nije omogućio ni sopstvenoj ženi. On je bio srećno oženjen i sa svojom suprugom je imao 2 dece. Jedno dete u tom periodu je imalo 10, jedno 12 godina. I on je živeo u veoma sređenom braku. Međutim, od onih silnih čašćavanja u smislu flaša viskija, ovo ono, počeo je malo da pije i alkohol. Na kraju krajeva njegova supruga je primetila da je on u to vreme počeo da dolazi sa košuljama na kojima se vidi karmin. I to se zna, mislim, iz koje akcije dolazite. Tako da, bilo je sve jasno, malte ne 1/1. On se branio, ma ne, to nema šanse. Sreo sam rođaku, tamo došla iz Nemačke, pa sreo sam kumu, pa ćerku od ovog, pa onog. Stalno je nešto pričao, pa imao sam rođendan na poslu tamo u opštini, svi se ljube, grle, mislim, ja ne znam kakav je to sada novi običaj, to je to sada neka nova moda koja je stigla iz Beograda, čim se sretnu ljudi, ljube se kod na nekom filmu, mislim, neverovatna priča. I supruga je u početku verovala, ali je počela da sumnja da je njen Atif vara. E sada, šta se dešava? Atif svojoj ljubavnici Rasemi obećava da će joj završiti osnovnu školu i da će dobiti na nekom tečaju diplomu za profesionalnu konobaricu. Da će je upisati i na kurs nemačkog jezika, a posle tog kursa zajedno odlaze za Nemačku. Kaže, i ja dajem razvod braka, a razvedi se i ti. I Rasema počela je da veruje u tu priču. I da li se i ona zaljubila, da li je htela da po 7. put upliva u bračne vode, ja to sada i nisam siguran,
šta je ta žena mislila u svojoj glavi, ali očigledno je da se ona u Atifa Bužu zaljubila. I to do ušiju. U međuvremenu, njena ćerkica, koja tada već ima 6 godina, ona stasava u devojčicu koja treba da pođe u školu. I ona obožava Junuza. Znači, nju niko nije terao da ona Junuza zove tata. Kada se Junuz vrati sa tih njegovih poslova građevinskih na koje odlazi po 10-15 dana, mala Sanela je oduševljena, a boga mi i Junuz. I Junuz se pomirio sa tim da njegova žena jednostavno ne može da zatrudni. I on, kako kaže, to je rekao i nekim svojim prijateljima, kaže, ljudi, možda je do mene, ona je rodila, znači nije do nje. Možda ja imam neki problem, pio sam i po kafanama nekada i svašta nešto, i tukao sam se i bio sam i u zatvoru, spavao sam i na betonu, a na kraju krajeva i policija me je i tukla, možda su me penderkom udarili i između nogu. Ko zna koje ja probleme imam i ne mogu ženu da krivim, niti da je teram od sebe. Ja njeno dete doživljavam kao svoje dete. I on je malu Sanelu obasipao poklonima. Ono što je imalo dete u Knez Mihajlovoj, od igračaka i od garderobe, imala je i mala Sanela. Kupio je njoj njen babo, kako ga je ona zvala, i televizor. I to ni manje ni više nego televizor u boji. Za ono vreme to je kao da kupite detetu pravi helikopter. Njegova Sanela sada gleda crtaće u boji. To nije moglo svako dete u tom periodu. Junuz voli Sanelu i to je jako, jako pohvalno. A i Sanela obožava njega. I ona to stalno priča svojoj mami. Mama, ja obožavam baba i jedva čekam da on dođe s posla, ne samo zato što mi donosi igračke, nego zato što me vodi u grad, znači on me stavi na krkače oko vrata, nosi me po celoj čaršiji, kupuje mi na vašarima šta poželim i za jelo i stavlja me na one ringišpile i tako dalje, i ja njega obožavam i volim. I tu sada Rasema već počinje da vidi u najavi novi problem. Dete voli Junuza. Kada se bude rastala od njega, imaće problem sa detetom jer će patiti za Junuzom. I onda ona njega ubeđuje, pa znaš, on nije tvoj babo je neki drugi čovek, on samo živi sa mamom. I mala Sanela kaže, naravno pred svojom nanom, odnosno pred majkom od Raseme, kaže, mama, ja ne znam šta ti pričaš, ja ne znam za drugog babu, ja samo Jukija znam za babu i njega obožavam. Moj Juki je najlepši i najbolji babo na svetu. I sada šta se dešava dalje? Rasema, umesto da se smiri, da povuče ručnu, kako bi ja to rekao, u tom svom ludilu koje je radila, odlazi kod svog rođaka, kod Halila Džambasa, i iznajmljuje stan. On je imao veliku kuću, imao je da joj da slobodnu sobu, zapravo nije ni iznajmila stan, nego je rekao rođako, evo, izvoli stan, nema nikakvih problema, živećeš tu i ja sam uvek iza tebe. Ja te podržavam u svakoj tvojoj priči. I sada mu Rasema kaže, znaš, Halile, ja sam sa Atifom u vezi. Sa kojim Atifom? Pa kaže, sa Atifom iz opštine. Pa kaže, da li si ti normalna, jer ti znaš da je on nama dalji rođak? Pa kaže, znam. I kad smo se upoznali, mi smo odmah skapirali da smo mi dalji rođaci. I u početku tako smo se i ophodili jedno prema drugom. Međutim, on me je zaveo, on je švaler, ja sam nasela na tu priču i sada smo u ljubavnoj vezi. I Halil je rekao, Rasema, daj malo, sredi se. Sada si već 3 godine u braku. Ni sa jednim čovekom nisi bila 3 godine. Ovaj čovek te voli, poštuje te. Kako sama kažeš, daje ti novac za sve, a vidim, obukla si se po zadnjoj modi. Izgledaš kao dama iz Beograda. Nemoj da izgubiš čoveka koji ti je malte ne dao sve što ima.
jer imaćeš veliki problem. Jako je opasno da ostaviš čoveka koji te voli, a na kraju krajeva i sama kažeš da on voli tvoje dete i da poštuje tvoje dete i da poštuje tvoju majku više nego svoju majku. Ja stvarno ne znam iz kog razloga ti želiš njega da ostaviš. I onda mu Rasema kaže: Halile, ali ja Atifa volim. Jer on meni tako lepo priča. On se tako razlikuje od ovih drugih ljudi. Oni samo pričaju o drvima, o konjima. Ona je ceo život živela zapravo sa ljudima koji su gorštaci, koji su preki. I sada odjedared susreće se sa čovekom koji zna da priča kao oni pravi, oni bosanski, kako bih rekao, umetnici sevdaka, da razvuče priču od danas do sutra, da priča lepe stvari, da je slatkorečiv i da ona čuje svojim uhom što želi da čuje. A to je da je najlepša, da je lepo obučena, da ima lepu i mirisnu kožu, da ima prelepe oči i da je čovek voli. I on je umeo to tako filozofski da objasni da je i njena koleginica koja radi na poslu sa Rasemom rekla Rasemi: Raso, sunce moje, ovaj tvoj tako lepo priča da sam se ja zaljubila. Ja mogu da razumem Rasemu da je u susretu sa jednim obrazovanijim čovekom za to vreme doživela jednu pravu ljubav kao da je gimnazijalka. Sve ono što je propustila u životu, jer pre svega imala je 6 brakova, ona je počela sa 15 godina te bračne avanture. I ja verujem da ni jedan od tih njenih muževa nije na pravi način njoj znao da kaže volim te, niti da joj napiše ljubavno pismo. I samo 2 čoveka su njoj to rekla, a to je zapravo Atif i njen sadašnji suprug Junus. Junus ne tako slatkorečivo, ali on je rekao da nju voli više nego sebe. I šta je radila Rasema za to vreme sa Atifom? Bar po priči Rasemine majke. To je ona kasnije izjavila pred sudom. Njena Rasema je trošila Junuzove pare sa Atifom. Podizala je novac, davala je Atifu da završi razne stvari, da reši neke svoje probleme koje je imao. Veliki novac je dala, potrošila je čak i one dukate od Junuzove majke, tako što ih je dala Atifu, on ih je prodao u zlatari, kasnije su oni to potrošili, on je pričao kako će je voditi za Dubrovnik, za Rim i na kraju za Nemačku. Rasema je sve to verovala i trošila je Junuzov novac. Sada je, dok je Junuz na terenu u Budvi i dok zida tamo sa rođakom nečiju kuću, da bi zaradio novac, ona ostavlja svoje dete kod svoje majke i odlazi u podstanare. I najverovatnije, preko nekih Atifovih veza, ona je iskoristila period radnog odsustva svoga supruga Junuza, podnosi zahtev za razvod i po nekom blitzkrieg sistemu ona se razvodi. Kako je ona uspela da se razvede bez prisustva i bez znanja svoga supruga, ja to sada ne znam da objasnim, ali ona je to uradila. Pretpostavljam da je njoj u tome sve Atif pomogao i da je on zapravo bio glavna mirodžija u toj čorbi razvoda. I sada dok je Junus odsutan, Atif koristi tu odsutnost, bez problema odlazi svojim kačketom, pokupi Rasemu posle radnog vremena i odlaze na omiljeno im mesto da bi vodili ljubav. I dok su oni tako jednom vodili ljubav, Atif se i požalio Rasemi. Rekao je: vidi, Raso, sve je ovo lepo i sve si ti to lepo isplanirala i radiš onako kako smo se dogovorili, međutim ima tu sada i jedan problem koji ja nisam tebi rekao, krijem to od tebe. Imao sam 2 incidenta sa Junusom. Jednom je došao pijan i napao me je u kafani. Ti si bila tada odsutna, ja sam očekivao da će da me udari, pružio sam otpor i pošto je bio mnogo pijan, ja sam ga izudarao. Nekoliko dana posle toga
Ja sam bio sa mojim prijateljem, očekivao sam da će Yunus da mi se osveti, u smislu da dođe da se ponovo potučemo, i poveo sam prijatelja koji je jak na pesnicama kako bi mi pomogao. Čuo sam da je Yunus ispred, ali on se nije pojavio. Kada sam izašao, moje 3 gume od mog Renaulta su bile totalno isečene. Znači ne izbušene, nego skroz isečene. Tako da imao sam najavu pretnje, prvo fizički pokušaj napada na mene, nije mu to uspelo, a onda je ovim bušenjem guma stavio mi je do znanja da će me napasti zbog tebe. Mi moramo da vodimo računa da nam se on na neki način ne osveti. I onda mu je Rasema rekla, slušaj Atife, vodi ti računa i smiri ti tvoju ženu, a ja ću da smirim Yunusa kako znam i umem. A šta je zapravo Rasema sada imala u planu? Ona je imala u planu da predloži Yunusu da on uzne starateljstvo nad njenom ćerkom i da će ovaj to da prihvati, da će biti zadovoljan, jer će biti presrećan što dete ostaje kod njega, jer je smatrala da se on jako vezao za dete, kao i dete za njega, i da iz tog razloga možda on neće dozvoliti da se ona razvede. A eto, ona se razvela, a da on to i ne zna. I sada šta se dešava? I Yunus se vraća sa terena. To je bio 20. mart. Neko mu je odmah rekao da njegova supruga je prešla u podstanare, da je tamo kod Džambasa iznajmila stan i da tamo živi, i da ona faktički već javno je počela sa Atifom da izlazi i da se ponašaju kao zaljubljeni par. Yunus kada je to čuo, on je prosto poludeo od besa i rekao je, dobro, idem ja do Džambasa kako bi porazgovarao sa Rasemom i da je ubedim da se vrati zbog deteta kući. I to je i uradio. 21. marta, negde oko 17 časova, čekao je da Rasema završi svoju smenu, i kada se vratila, on je otišao u Džambasovu kuću. Ulazi tamo gde je ona iznajmila stan, ona je negodovala, on kaže, daj ženo, šta ti je, pa ja sam ti čovek. I ona kaže, ne zanima me, ne želim više sa tobom da živim. I Yunus njoj kaže, dobro, kaži u čemu je problem. Znam da si bila sa Atifom i znam da si još uvek u vezi sa njim, prekini tu glupost, ne moraš ni da radiš više u kafani, imamo na kraju krajeva i neku ušteđevinu, nevezano za ono što sam ja tebi dao na knjižici i za one dukate. Tu mu je u lice sasula Rasema, kakav novac, kakvi dukati, ti nemaš dokaza za to, tuži me pred Bogom. Ja tebi ne dugujem ništa. I na kraju krajeva budi srećan što, eto, smilovala sam se nad tobom i prepustit ću ti ako želiš starateljstvo nad detetom. I on je rekao, daj ženo, uzmi se u pamet. Idemo kući, nema potrebe da pravimo nikakve gluposti. Naravno, galamu je čuo i gazda, Halil Džambas, ušao je unutra i rekao je samo bez ikakvih incidenata, jer u mojoj kući neću da dozvolim nikakve svađe, pogotovo ne da neko maltretira moju rođaku. I onda je Yunus tu rekao, dobro bre, Halile, beži, hoću da rešim neke stvari sa ženom. I ovo je rekao, ma dobro, ti možeš rešavati stvari sa ženom, ali samo ako bude pao jedan šamar ili jača vika, ja zovem policiju. I Halil je izašao. Možda nije trebao da izađe, možda je odmah i zaista trebao da pozove policiju, ali nažalost on to nije uradio. Yunus je nastavio da ubeđuje svoju suprugu, bar on je tako još uvek smatrao da je Rasema njegova supruga. Rekao je, Rasa, ajde, idemo kući, dozovi se ženo pameti. Međutim, Rasa je rekla ne, izlazi napolje i evo da ti kažem, ja ti od danas zvanično da znaš, nisam više žena. Evo, ima već 10-ak dana. Uzela je i svoje torbe, izvadila dokument o razvodu i stavila mu je na uvid u lice.
To je bio šok za Junuza, on prosto nije znao šta ga je snašlo. Prvo je Rasemi udario šamar, a onda je ona ustala i kaže, eto, udario si mi šamar, prosto ne mogu da verujem da si bio sposoban za tako nešto. I gađala ga je pikslom koja je tu bila na stolu i pogodila ga je posred čela. Sada to je ona limena kafanska piksla, nije mu nanela neke velike povrede, ali njegovoj sujeti zadalo zapravo neverovatan udarac i on je krenuo ka Rasemi. Na stolu je bio neki veliki kuhinjski nož, nažalost. To se sve to tako namesti kad hoće. On je uzeo taj nož i 7 puta je ubao Rasemu u grudi i vrat. On je izvršio klasično ubistvo iz strasti. Evo, obrađujem malte ne godinama ovakve slučajeve. Slobodno mogu reći da je ovo jedan od retkih slučajeva ubistva iz strasti. A zašto? Zato što strast ne možemo da kontrolišemo. I strast se ne planira. Ona se desi u tom trenutku i mi ne možemo da utičemo na nju. I čak ne biramo ni predmet kojim ćemo napasti žrtvu, koju volimo. To je sada glupo reći ubijam osobu koju volim. Ali budite sigurni da je Yunus, koga ja nešto specijalno ne cenim, kao nekog mirovnjaka ili ne znam, nekog posebnog čoveka, ali on je uradio klasično ubistvo iz strasti. Ubio ju je 7 puta u grudi i vrat, ona je prvi put samo uspela da vrisne, to je čuo i vlasnik objekta Halil Džambas, krenuo je u stepenice, međutim sve je to trajalo jako kratko, 15 sekundi i ova žena je bila izmasakrirana. I sa onim nožem u rukama Yunus izlazi, sreće na stepeništu Halila Džambasa, ubada ga 2 puta, međutim ti ubodi su bili u afektu, nisu bili smrtonosni, samo je to bilo ono u fazonu skloni mi se, ubo ga je 2 puta i od onog šoka i od straha koji u tom trenutku doživeo Halil Džambas, on je odlomio od one ograde koja ide, znači to je drvena ograda koja ide u stepenište, odlomio onu jednu prečagu i njome je 2 puta udario Yunusa po glavi. Međutim, ova ima glavu, mislim, ko ragbista sa onom kacigom. On je osetio ta 2 udarca da ga je Halil udario, ali nije mario, istrčao je na ulicu i pobegao. Znao je da je ubio svoju suprugu i ljudi su pozvali policiju. Došla je policija, uradila je uviđaj, izdata je poternica za Yunusom Kečom, počeli su da ga traže. A šta je Yunus Kečo uradio? Yunus Kečo je otišao u svoje rođeno selo. I tamo su ga pripadnici njegove porodice, Kečo, prihvatili kao nevinog i kao žrtvu i počeli su da ga kriju od policije. Svi su organizovano učestvovali u toj priči. Čak neki njegovi rođaci su mu pomogli da napravi duboko u šumi i jednu zemunicu, koju su napunili svim potrebnim stvarima za prehranu. Od turšije, pića, imao je čak i alkoholno piće, hleb, sve je bilo tu. Na kraju, šta su radili? Tačno su znali, po dogovoru sa Yunusom, kada stave na svojoj terasi recimo beli peškir, to je znak da u blizini nema policije i da on može da dođe u tu kuću da bi uzeo čiste stvari i hranu. Posle 3-4 dana odlazio je u drugu kuću. Tako da ljudi porodice Kečo, koji su živeli u 20-ak kuća, organizovano su krili Yunusa Keču punih godinu dana. Godinu dana Yunus Kečo je izbegavao sve moguće policijske potere. Dolazili su
i pripadnici specijalnih policijskih jedinica sa psima i ništa nije uspevalo. Na kraju su i došli do zaključka da su postavljene mnoge zamke ovim psima. U kom smislu? Ostavi se recimo neka krpa koja je puna bibera i kada onaj pas to udahne, on je posle 2 nedelje apsolutno nesposoban. Onda šta su radili? Drveće i neko kamenje mazali su lojem od medveda i kada naiđu psi, oni osete miris medveda i imaju sada strah da je tu medved u blizini i ne obraćaju pažnju na tragove, nego gledaju samo onako unezvereni sa koje će se strane pojaviti medved. I sada Yunus je rekao da je sve to radio on sam. Nije hteo da oda svoje rođake. Nikog nije hteo da oda. I da je stavljao, kako kaže, tu medveđu mast, jer je on bio kerovođa u JNA i znao je kako se psi ponašaju i od čega se plaše. Međutim, tu nije kraj. Yunus Kečo, koji je važio malte ne u tom trenutku po saveznoj poternici za glavnog bandita bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i za najtraženijeg čoveka. Imao je jedan pokušaj ubistva i ubistvo i odmetnut je u šumi. I ni manje ni više počeo je da se javlja i preko radio stanice. On je imao policijsku Motorolu. Novinari pišu kako je on prepravio neki stari tranzistor, to su gluposti. Imao je policijsku Motorolu. I jednom je čak policajcima koji su čuvali njegovu kuću rekao: ljudi, ja vas molim, uđite unutra, popite čašu rakije i isključite svetlo, štedite mi struju. On ih je posmatrao sa nekih recimo 500-600 metara daljine. I oni su to znali. Isto su tako znali da Yunus Kečo nosi 2 krateža, da ima i pištolj marke TT i da uvek ima kod sebe nekoliko ručnih bombi. Za to vreme on je bio, znači, pravi pravcati odmetnik. I policija ga je čekala na nekoliko mesta. Čekali su ga na grobu njegove bivše žene, jer znali su da je on nju voleo najviše na svetu. I više od sebe ju je voleo. I očekivali su da će tamo da se pojavi. Takođe su znali da je mrzeo jednog policajca. Još od ranije. To je ona akcija sa motorom. I pretpostavljam da iz te akcije je i imao policijsku Motorolu. Čuvali su policajci i njegovu kuću. Ono što se kaže na zipu. Verujući da će od neku da se pojavi Yunus Kečo i da će ga tu uhvatiti ili likvidirati. Međutim, nije mi jasno zašto nisu čuvali kuću Atifa Buže. Jer pronašli su spisak za likvidaciju. U pretresu Yunusove kuće, kada je prvi put savezna policija uradila kompletni pretres, posle nekoliko dana od ubistva, pronađeno je pismo koje je on adresirao na ime svoje supruge. I unutra je napisao razlog zašto je ubio svoju ženu. I rekao je da je on njoj oprostio sve. I prevaru, i novac, i majčine dukate koje je potrošila sa Atifom. Ali nije mogao da oprosti izdaju, odnosno onaj razvod braka, bez njegovog znanja. Takođe nije mogao da zamisli život bez male Sanele. Sve je to napisao u pismu. I napravio je spisak od 7 ljudi koje će ubiti. Na tom spisku bilo je, znači, nekoliko pripadnika policije, tačnije 3, bio je Atif Buža i bio je Džambas. On je sve to sastavio i bila je neka žena, ja sada ne znam da li je to vlasnica kafane gde je radila njegova supruga ili je to možda njena koleginica, ali bila je i jedna žena na tom spisku. I rekao je da najviše na svetu ceni i voli svoju bivšu punicu, odnosno taštu i malu Sanelu, koja u tom periodu ima 6 godina. I naravno, svi su očekivali da će se od nekud i negde Kečo pojaviti i da će napraviti neki pogrešni korak
kako bi ga oni uhapsili. I ja opet sada kažem, ne znam zašto nisu obratili pažnju na Atifovu kuću, jer tamo se upravo Kečo i pojavio 15. jula 1986. godine i ni manje ni više nego iz krateža je ispalio jedan metak. Na sreću imao je neku sitnu sačmu i ispalio je 2 metka iz pištolja. Teško je ranio Atifa Bužu, ali je on preživeo. Znači nije prišao da ga overi, jer je mislio da ga je ubio. I šta je sada uradio? Vraća se nazad u svoju Zemunicu i tamo mu je neko od rođaka rekao da mora da beži, jer posle napada na Atifa sigurno će doći cela savezna policija kako bi ga pronašla i likvidirala. I dao mu je novac koji je bio zapravo Junuzov, ali je kod tog rođaka bio na čuvanju. I rekao je, beži gde znaš, ne moram to ni ja da znam gde ideš. I naravno, Junuz je otišao do prve železničke stanice, seo u voz i otišao za Budvu. Računao je da je tamo radio duže vreme, da poznaje dobro taj grad i da će se u njemu skrivati. Međutim, ono što nije računao, to je da je on malte ne u svim novinama i da se godinu dana piše samo o njemu i da su ga mnogi ljudi zapamtili da je radio kod njih i da je Budva ipak malo mesto i da će ga neko od tih ljudi sigurno sresti. I šta se desilo? Nije proveo ni nedelju dana u Budvi, video ga je jedan čovek kod koga je on radio, naravno nije mu se javio, jer Junuz je tada u tom periodu pustio bradu, ali ga je ovaj poznao i po hodanju i po svemu, prijavio je policiji i policija ga je uhapsila, odnosno tada narodna milicija. Junuz za Keču je uhapsila u jednoj kafani, on je kod sebe imao kratež i 2 bombe. Stavili su mu lisice na ruke i sproveli su ga za Sarajevo. Iz Sarajeva on je upućen u istražni zatvor, tamo mu je organizovano i suđenje. To suđenje na kome se pojavio i Atif Buža kao svedok bilo je zaista jedno od najpraćenijih stvari tada iz crne hronike na prostoru bivše Jugoslavije. Ono što je sve šokiralo, to je dok je trajalo suđenje, kada bi se pojavila mala Sanela, ona bi trčala svom očuhu u zagrljaj i plakala bi i zvala ga je babo, babo moj i ljubila ga je. I kaže, babo, ja jedva čekam da ti izdržiš ovu kaznu zatvora i da se meni vratiš kući. Jedva čekam taj dan. Na suđenju ga je podržala, verovali ili ne, i bivša tašta. I rekla je, meni je Junuz ubio dete i ja patim zbog ubistva moje Raseme, ali moram ovo da vam kažem, časni sude, Junuz je dobar čovek. Niko Rasemu nije voleo kao on. On joj je sve dao, a ona je sa svojim švalerom Atifom potrošila sve Junuzove pare. Čak i dukate Junuzove majke, koje je on njoj ostavio na čuvanje. Časni sude, ja vas molim da uzmete sve ovo u obzir i da osudite ovog čoveka nekom najblažom zatvorskom kaznom. Sud je sve to slušao, sve su stavili na papir, saslušali su sve svedoke i na kraju je presuda bila 15 godina strogog zatvora. Junuz Kečo je osuđen na 15 godina zatvora te 1986. godine u decembru mesecu. Posle 4 meseca suđenja i upućen je na izdržavanje zatvorske kazne u KPZ Foča. Tamo je stavljen prvo u najstrože odeljenje, bio je nekoliko godina u tom izolacionom bloku i u tom periodu njegovog robijanja 1989. godine njegova životna priča postala je interesantna i nekim filmskim rediteljima. I oni su snimili čuveni kultni film Kudus.
upravo po životnoj priči ovog čoveka. I ovaj film je nagrađen na mnogim festivalima, između ostalog i na festivalu u Puli. Dobio je Zlatnu arenu. I zaista je jedan dobar film koji govori o tragičnim ljudskim sudbinama. Doduše, u ovom filmu je dato reditelju da upotrebi svoju umetničku slobodu i uradio je to na neki svoj način. Ne baš onako kako je to zaista bilo, ali približno tako. Oko 70% to je ta priča. I prvi čovek koji je pogledao ovaj film 89. godine kada je snimljen, upravo je bio Yunus Kečo, koji je tada robijao, kao što sam rekao, u KPZ-u Foča. Kada je odgledao ovaj film i kada su ga pitali šta misli o filmu, on je rekao: ja mislim da Kuduz nije kriv. To je hteo da kaže u trećem licu za sebe. Ja nisam kriv. I rekao je tada novinarima i rediteljima da je to što je tada uradio zato što nije bio priseban. I da se on faktički ne seća momenta ubijanja. I on je sve vreme suđenja to i pričao. I da se on ne seća malte ne ničega. Ne seća se ni kada je vlasnika Džambasa 2 puta ubao. Ne zato, kaže sada, što ja želim da smanjim kaznu. Moja kazna je 15 godina i ja ću je robijati. Ali ja zaista nisam bio svestan. I Yunus Kečo, po kazni na koju je bio osuđen, trebao je da izađe 2001. godine iz zatvora. I imao bi tada u tom trenutku 58 godina života. Međutim, šta se zapravo dešava? Počinje rat. U aprilu mesecu 1992. godine Yunus Kečo sa još 4 svojih zemljaka, pripadnika tog najstrožijeg bloka koji je bio izolacioni blok, uspeva na samo njima znani način da pobegne. A u stvari to je organizovao jedan oficir koji je Yunus znao još iz detinjstva. I on je iz njegovog kraja. I kasnije jedan od čuvara koji je čuvao Yunusa pridružio se Yunusu u toj jedinici koju je upravo organizovao taj čovek, a njegovo ime je Nijaz Zrna. A Nijaz Zrna je zapravo postavljen za komandanta ne samo u okolini Hadžića, nego u celom tom kraju. I jedan od glavnih telohranitelja u početku, odnosno njegovih čuvara, bio je ni manje ni više nego ovde već pomenuti Yunus Kečo. I šta je Kečo odmah uradio kada je došao u svoj kraj? Pronašao je svoju bivšu taštu. Saznao je da mu je umrla majka. Otišao je na grob svoje majke. Položio je cveće. Takođe je predložio tašti da sa malom Sanelom pređe i da živi kod njega, u njegovoj kući, što su one i uradile. To je jedna krajnje neobična priča. Neko ko je ubio vaše dete dolazi i zove vas da živite kod njega u kući. I vi to prihvatate. A najviše je bila oduševljena Sanela. Ona je 3 dana plakala od sreće i ljubila je svog babu. To je sada već bila devojčica od 13 godina. I Yunus je bio presrećan. On je smatrao da je malte ne njega sada Bog na neki način nagradio i da mu je ovaj rat koji se desio zapravo doneo neku slobodu i neku novu ljubav. I on je u početku, kao što sam rekao, bio čuvar Nijaza Zrne, komandanta tog područja, a kasnije je prešao u izviđačko-diverzantsko odeljenje i postao je jedan od najistaknutijih boraca tog odeljenja. Svi su ga hvalili i poštovali. Njegovi saborci o njemu imaju samo reči hvale. Sa druge strane, neki njegovi rođaci, koji su ga iskrivali ranije, kažu da veću bitangu i barabu od njega videli nisu. Zašto su njegovi rođaci tako mislili? Kažu, eto zamislite, on je ubio ženu.
kakvo je to junaštvo i kakav je to vojnik koji može da ubije ženu. Onda živi sa njenom majkom, odnosno uzeo je njenu majku u svoju kuću i njeno dete. Ko zna u kakvim su oni odnosima. I onda još ni manje ni više još kaže: zamislite kada je bila linija razdvajanja sa Hrvatima. Naše rođeno selo Žeželeva. Sa jedne strane mi, sa druge strane Hrvati. Pitanje ko će selo da zauzme i kome će selo da pripadne. A šta radi Yunus? Dolazi dok sam ja na straži i kaže: rođače, ajmo tamo da popalimo one kuće. Ja mu kažem: Yunuze, da li si normalan, pa to su kuće naših rođaka. Ma kaže: šta te briga, važno je da se nešto dešava. I odlazi i pali te kuće. I to mu mnogi od rođaka oprostili nisu. A boga mi, Yunus zato nije ni mario. On je živeo srećno, jer kada je njegovo selo palo u ruke HVO-a, njemu je komandant dodelio jednu drugu kuću. To je kuća nekih Hrvata koja je pala u ruke sada muslimanske vojske. Međutim, u toj kući falilo je mnogo od stvari. I na koju genijalnu ideju dolazi Yunus? Pa idem sada po hrvatskim kućama, tamo na liniji razdvajanja između muslimana, Hrvata i Srba, na ničijoj zemlji, da uzmem stvari koje su mi potrebne. I to je on nekoliko puta i radio. Ali šta ovaj ludak radi? Jer ja moram tako da ga nazovem. On u te akcije vodi i svoju pastorku, odnosno ćerku, kako ju je on zvao ćerka. I nekoliko puta oni su išli zajedno. I to mu je čak i jedan od rođaka rekao: Yunuze, nemoj da vodiš malu, zarobit će vas tamo. Nema veze da li Hrvati ili Srbi, devojčica je lepuškasta, ima 14 godina, svašta može da se desi detetu ako padne neprijatelju u ruke. Jer tada je svako svakome tamo bio neprijatelj. I na toj liniji razdvajanja su pucali svi na sve. I svako je svakom bio neprijatelj. I ne znam šta je Yunus razmišljao, ali eto on je rešio da 19. avgusta 1993. godine ode na ničiju zemlju do tamo nekih hrvatskih kuća i da uzme neke stvari koje su mu potrebne za domaćinstvo. I u kući ostavlja svoju bivšu taštu, rekao joj je i šta da spremi za večeru, a on je oko 18 časova i 45 minuta krenuo u akciju. U 19 časova, dok su tako šetali, znači već onako počinje onaj prvi sumrak, oni ulaze na tu teritoriju ničije zemlje, čuje se jedan hitac, pada nesrećna devojčica sa Nela, bila je pogođena tačno u čelo, Yunus se tu prepao, kleknuo je pored nje i uhvatio je za ruku. U tom trenutku odjeknuo je još jedan hitac iz snajpera, drugi metak je znači pogodio Yunusa u obraz i izašao je na potiljak tako što je napravio veliku rupu i izneo je to malo mozga iz njegove glave koja se tamo i nalazila. Yunus je pao pored svoje voljene Sanele i tako su ih pripadnici izviđačko-brdske divizije i pronašli. Oni su ih pronašli mrtve, kao što sam rekao i na početku emisije, odneli su ih do mrtvačnice, tamo je bilo i jedno i drugo telo jedan dan, došao je lekar, potvrdio je smrt oboje. Isti su sahranjeni na seoskom groblju koje pripada selu Žeželeva i na tom groblju malte ne 80% onih grobova su sa prezimenom Kečo. To je veliko groblje, porodično malte ne, i to je velika porodica i tamo su sahranjeni i dan danas počivaju na tom groblju. U vezi njihovog stradanja mnoge stvari su ostale nedorečene i neistražene. Mnogo toga je pričano i ovako i onako.
Neki kažu da je to bila prava očinska ljubav prema svojoj ćerki. Dok mnogi zli jezici govore da je Yunus bio zaljubljen u Sanelu i da su oni imali zapravo ljubav između muškarca i žene. Ja ne verujem u tu priču. Mislim da je Yunus išao iz krajnosti u krajnost i mislim da je on preko male Sanele i dalje na neki način voleo svoju pokojnu suprugu, Rasemu, i da on nikada nije prestao da voli Rasemu. I da je on maštao da će jednog dana, da se Sanela uda, da ima dečicu i da će on faktički biti deda te dece. Ona je njega obožavala i slušala ga je. Ali ja ne znam koji je to mozak da vi na ničiju zemlju, na liniji razdvajanja triju vojski, u građanskom ratu, vodite svoje dete, ni manje ni više nego da biste pljačkali po napuštenim kućama. Ja ne znam da li je egzekutor Yunusa i Sanele zaista bio snajperista HVO-a ili možda neko sasvim drugi, to sada nije ni bitno. Mislim da je glavni krivac za smrt Sanelinu zapravo Yunus Kečo. Čovek koji je mislio da zna da voli i koji je iz tog pogrešnog mišljenja o ljubavi ubio i svoju suprugu Rasemu. On je na pogrešan način i voleo svoju pokćerku i odveo ju je za ruku tačno u smrt. Jer da to nije uradio, ova devojčica bi bila živa i sada bi imala porodicu i svoju decu. I živela bi uspomena na Yunusa Keču kao dobrog oca. A ja večeras o njemu ne mogu da pričam i da kažem da je on bio dobar otac. On je bio, po meni, jedna obična bitanga. I samoživ čovek. I mislim da je njegov mozak bio veličine jednog oraha. I da su ga oni psiholozi dobro procenili da je on na ivici debilizma. Jer se upravo tako i ponašao kroz život i tako je i završio. Sa druge strane, njegovi saborci kažu da je on izuzetno hrabar i odvažan i da je malte ne isti junak kao i njegov brat koji je poginuo u partizanima kao bombaš. I zbog toga je dobio i Zlatni ljiljan. Njegova slika se nalazi u zgradi opštine Hadžići. Ja sada ne želim da ulazim u sve to, koje ordenje nosi, ali najverovatnije da su za jednu suludu priču kakva je rat upravo potrebni ludaci kao što je Yunus Kečo i njemu slični. Ja ne znam šta vi o ovome mislite, dragi prijatelji, ali voleo bih da čujem u vašim komentarima da li je po vama Yunus Kečo bio čovek koji je junak, na koga treba da se ugledaju možda vaša deca, ili je zapravo jedna bitanga i lokalni kabadahija, kakvim ga opisuju mnogi njegovi rođaci iz porodice Kečo. I voleo bih da čujem da li zaista Kuduz nije kriv. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.